Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Biznis Monitora. Danas razgovaramo sa Đurđicom Jojić-Novaković iz Vinarije Mačkov podrum u Irigu, a recept za poslovni uspeh prepisali smo od porodice Pinčir u Apatinu. Pa da počnemo. Protekle radne nedelje na produktnoj berzi u Novom Sadu zabeležen je neznatno manji količinski financijski promet u odnosu na nedelju pre praznika. Svim berzanskim poljoprivrednim kulturama nastavila je da raste vrednost. Kada je reč o svetskom tržištu, u protekloj nedelji je zabeležen rast cena pšenice, kukuruza i soje. Kao i prethodne dve sedmice, ponovo je kukuruz zauzeo primarno mesto u trgovanju, a rast cena svih poljoprivrednih proizvoda se nastavio. Tokom ove sedmice primetna je bila povećana aktivnost učesnika na tržištu kukuruza, kako na strani ponude, tako i na strani tražnje. Kada je u pitanju tržište pšenice, u danima pre praznika primetna je bila povećana ponuda i slaba tražnja. Nakon praznika došlo je do promene dinamike, te je tokom ove sedmice tražnja bila veća od ponude. Na tržištu soje nije bilo veće aktivnosti, pri čemu je ponuda bila nešto slabija od tražnje. Protekle nedelje na Beogradskoj berzi u pola se manje trgovalo nego u sedmici pre praznika, a opala je i vrednost oba berzanska indeksa. Krajem protekle berzanske nedelje u svetu i američka laka i severnomorska nafta nastavili su da gube vrednost. Protekle nedelje zlatu i srebru na svetskim berzama ponovo je počela da raste vrednost, dok je aluminijumu i bakru cena padala. Od vremena kada je 14 vinarije osnovalo udruženje proizvođača grožđa i vina Srem Fruška Gora, prošla je gotovo decenija. Koji su benefiti od ovog udruživanja, osim što se udruženje umnožilo? Pored još možda dva podneblja u Srbiji, gde Fruškogorsko vinogor je najbrojnije po broju vinarija i po kvalitetu je u samom vrhu, jeli, kada je Srbija u pitanju. Koristi su mnoge i brojne i postoje još i mnoge koje tek treba da se realizuju. Ono što je bitno je to što smo uopšte napravili taj korak, što smo se udružili. S jedne strane i zakonodavstvo je tako da je prosto nateralo vinare koji žele da uživaju određene preferencije, da kada su u pitanju recimo subvencije ili neke druge koje raspisuje jeli, Republika, da mora da se bude u udruženju. Tako da to je bio formalni podstrek. A neki podstreci koji nisu takvog obavezujućeg karaktera, ali svakako znači, to je pre svega promocija. Mi i dalje imamo mnogo manje vinograda zasađenih danas nego što smo imali pre nekoliko decenije, pre jeli, onih nemilih 90-ih. Površina pod vinogradima raste, ali vinska kultura i potrošnja vina još uvek ne prati taj trend. Tako da ono što je jako bitno, to je da se promoviše kultura vina, ispijanja vina, da se ljudi informišu i upućuju i udruženje u tom smislu čini velike pomake. Takođe, sa strane proizvodne tehnološke, načinjen jedan veliki korak, a to je da je nabavljen jedan aparat koji vrši analize vina. One još uvek nisu u formalnom karakteru, u smislu da ta laboratorija nije sertifikovana, ne može se koristiti u svrhu puštanja na tržište i tih formalnih dokumenata, ali svakako mnogo znači nama u svakodnevnom radu i poslu da ne moramo svaki put da šaljemo uzorke u Vršac ili negde dalje, nego imamo tu prosto kod kuće laboratoriju koja nam daje brzi uvid u to kakvi su pokazatelji. Tako da, eto, to je jedan veliki projekat. Postoje još puno ideja vezanih za flaširanje, za neke druge stvari koje su u pitanju, kada je u pitanju tehnologije i proizvodnja, a ono što bismo voljeli i čemu težimo, to je jedan zajednički nastup na tržištu,
prema kupcima, gde bismo onda, ja se nadam, mogli malo drugačije da razgovaramo sa velikim sistemima i velikim distributerima, pošto sada kada jedna vinarija, bilo koja pojedinačno razgovara, nema istu snagu kao kada se jeli udruže 100 vinara, te onda je prosto ove i drugačiji način razgovora. U Vojvodini je, kao u ostalom i u Srbiji uopšte, poslednjih godina sve više vinarija. Koji su glavni trendovi na vinskoj sceni Vojvodine? Glavni trendovi kada je u pitanju vino i vinska kultura i dalje, kako u Vojvodini, tako i u svetu, jeste potraga za nečim drugačijim, specifičnim, originalnim, autentičnim. S jedne strane, tu su igre u smislu sudova koji se koriste, pa imamo sad sve češće vine iz amfore ili stavljanje u barike nekih vina koja nisu do sada bila uobičajeno odležavala u bariku, a s druge strane okretanje autohtonim sortama, domaćim sortama. Tako da, eto, mi se trudimo za amforu, smatramo da nema puno veze sa našom tradicijom i sa našim nasleđem, tako da u to se nećemo upuštati, ali opet neko eksperimentisanje kada je u pitanju barika. Evo imamo, baš smo danas premijerno poslužili nekoliko vina koje su odležavale u bariku. S jedne strane Cabernet Franc i zaslužuje barik, ali s druge strane imamo druga dva bela vina, Chardonnay, Treminac, Merisavi, koji nisu tipični, koji odležavaju bariku, ali eto, napravili smo taj eksperiment i nama se dopada, verujemo, i vinoljupcima. Takođe, kada su u pitanju specifična vina i sorte, to je svakako autohtona sorta Portugizer, ali imamo u planu i neke druge, kao što su Lipolist i Sremska zelenika, to su mladi vinogradi i nadamo se uskoro rodu i novim vinima od tih sorti. Kao što raste broj vinarija, može li se reći da raste i broj vinoljubaca kod nas? I što je najvažnije, izgleda da među njima ima sve više mladih. Jeste da se nivo vinske kulture u Srbiji povećava, ali ja bih malo samokritički rekla da mi još uvek nismo dostigli čak ni zemlje u okruženju, a kamoli neke starije vinske kulture kao što su Italija, Francuska ili Španija. Povećala se svest o značaju srpskog vinarstva, o značaju domaćeg vina i u tu svrhu puno znače vinski događaj i sve više imamo na društvenim mrežama ljudi koji se time bavi, pokušavaju da približe tu problematiku na jedan način koji je pitak novim naraštajima, novim generacijama. Ima mladih, ali opet mislim da tu ima dosta prostora za napredak. Jeste mnogo bolja situacija nego pre 10 godina, ali ima još uvek jako puno prostora za napredak. Vinski turizam je sve ozbiljniji segment vinarstva i vinogradarstva. Kako se vaša vinarija uklapa u te trendove? Uklapamo se u tom smislu što smo evo danas otvorili jedan novi prostor koji jeste vinoteka, ali nije samo vinoteka, nego jedan gastronomski dućan. Zamišljen je kao oaza dobrih fruškogorskih ukusa, gde možemo da predstavimo sve ono što fruškogorski teroar da lepo. Dakle, to nisu samo vina i rakije, to su i drugi proizvodi, prerađevine od voća, uskoro će biti i od mesa i mleka. Tako da nam je želja da svakome ko dođe u ovaj kraj, a i lokacijama, zašto da ne, omogućimo da mogu da ponesu sa sobom nešto autentično, lepo, kvalitetno, što možda nema na svakom mestu, a što je iznedrila naša lepa Fruška Gora. Trendovi, dakle, se svode, kao što sam malo pre napomenula, na nešto specifično, autentično, lokalno i eto, u tom kontekstu smo želili da objedinimo i naše druge komšije, kolege koji su iz Irige ili iz okoline koji isto prave nešto vredno za pokazati i da se prosto sve to može predstaviti na jedno mesto. Gospođo Jović, hvala vam što ste govorili sa Business Monitor. Hvala vama što ste došli. Novi ciklus pripremne nastave za polaganje ispita za obavljanje poslova u oblasti bezbednosti zdravlja na radu počinje 3. juna. Tokom 5 dana predavanja, koliko traje ova obuka, polaznici se intenzivno pripremaju za polaganje ispita u ministarstvu u skladu sa važećim pravilnikom i zakonskom regulativom iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu.
Oni prolaze opšti deo programa koji obuhvata međunarodni i nacionalne pravne izvore i standarde u ovoj oblasti i nakon svega toga, posljednjeg dana obuke rade i praktičan rad koji podrazumeva procenu rizika jednog radnog mesta. Svi zainteresovani prijavu na ovu obuku mogu izvršiti putem našeg sajta akademijepks.rs. Vladimir Pinćir iz Apatina je jedan od pionira plasteničkog povrtarstva još u staroj Jugoslaviji. A kada su i njegovi sinovi Igor i Boris postali agronomi, rešili su da na svom imanju proizvode povrće na sasvim nov način, bez upotrebe hemijskih sredstava sa potpunom biološkom zaštitom. Ovi vredni i domišljati povrtari u oko 100 plastenika, kao i na otvorenom u Apatinu, proizvode 40 sorti povrća, a prodaju ih u sobstvenim marketima u Novom Sadu i Apatinu pod brendom Pinćir Bio. Od porodice Pinćir danas prepisujemo recept kako uspeti u Srbiji. Radimo povrće na nekih 12 hektara, mi lično na nekih 12 hektara, od čega su skoro 4 plastenici. S tim da imamo saradnju sa još dosta gazdinstava, jer jednostavno nemamo ni dovoljno zemlje da bismo snabdjeli sve naše prodavnice, a i eto, jednostavno posao se širi pa se širi. Što se lično naše proizvodnje tiče, mi smo na nekih možda 400 tona robe godišnje, to je neki naš kapacitet proizvodnje, a prodavnice koje trenutno imamo potražuju preko 1000 tona, znači preko 1000 kilograma robe na godišnjem nivou. E sad, sve to obavljamo, znači lično baš naša proizvodnja, radi se sa nekih, hajde da kažem, do 30 stalno zaposlenih i sezonski još malo se pojačavamo. A što se tiče same trgovine, gde trenutno imamo 5 prodavnica i u pripremi je 6, trenutno smo na nekih skoro 30 zaposlenih. Tu su znači uračunati i trgovci i vozači. Sve ovo, naravno, nije od juče. Kada i kako je uopšte sve počelo? I kako se razvijalo? Je li uvek išlo sve lepo i glatko? I kako se to uopšte stiže od samog početka, od ideje, pa do ovakvog gazdinstva na dobrom glasu? Tata kao dete iza kuće posadio nešto malo kupusa, nije sve ukisirano, ostalo mu je, došao komšija, kaže, prodaj mi. I tata proda komši i prvi put je osjetio jel novac, tad je imao 14 godina. Da bi do godine rekao, a pošto ne bih ja još malo više kupusa, pa malo više ovoga, malo više onoga, pa je krenuo na pijacu i tako dalje, da bi evo, već 53 godine čovjek bio u poljoprivredi. A brat i ja smo se uključili isto kao deca u celu tu priču. Od malih nogu, malo pijaca, malo njiva. Sjećam se da sam sa 3 godine čak i pobegao od kuće, otrčao na njivu da kao radim, jel? Iako nisam imao šta da radim sa 3 godine, ali dobro. I tako. Onda smo u nekom momentu, to sam već i pričao o tome, počeli da ubacujemo malo novije metode u proizvodnji, malo biološka đubriva, malo biološka zaštita, malo bumbari za oplodnju, malo ovo, malo ono. Tako smo počeli u stvari da prebacujemo na tu biološku zaštitu, da bi u nekom momentu to potpuno ušlo u takvu proizvodnju. I pre tačno 10 godina, došli smo na ideju za tu prvu prodavnicu, otvorili prvu, posle prve, druga, treća. I evo na kraju, sad smo već na, koja nam se priprema, 6. prodavnica, uskoro da se otvori. Eto, to je otprilike neka istorijica ovog našeg posla. Kakav to čovek, gledajući iz vašeg iskustva, treba da bude pravi preduzetnik? Mnogi kažu treba da ima ideju, treba da bude vredan, marljiv, uporan, da bude hrabar, da ima sreće, sve to zajedno, nešto šesto. Kako je bilo u vašem slučaju? Čega god da se uhvatite u Srbiji, to je već tržište prezasićeno. Kakvu god ideju da imate, to sigurno već postoji. E sad, ako želite da uđete u nešto, ipak treba da budete malo drugačiji, malo posebniji, da kažem, znači malo više truda da uložite, malo da izmenite možda tu neku ideju. U svakom slučaju treba biti hrabar, jer ipak ne ulazite u preduzetništvo sa klikerima, već sa novcem. Vi odgovarate za tu imovinu, vi odgovarate za sve što se tu dešava. Na kraju dana sav teret je na vama.
Tako da sve to što ste naveli, i hrabar i sposoban i da ima dobru ideju i malo sreće, jel? Sve je to ipak neophodno za preduzetništvo. Kojih se načela i principa držite u svom poslu, ama baš svakog dana? Iz toga ćemo izvući vašu formulu za poslovni uspeh. Sećate li se nekog saveta s početka karijere ili ste spremni da posavetujete nekog ko tek sada počinje privatni biznis? Moja neka politika je baš to. Ajde da budemo malo drugačiji. Ajde da ponudimo kvalitet, da ponudimo nešto što ne može da se kupi na svakom uglu. Jel? I ono čega se uvek držimo, idemo otvoreno, iskreno i tako kako jeste. Idemo pošteno, ako možemo tako, tako ćemo, ako ne možemo, nećemo nikako. Otvoreno, iskreno sa kupcima, sa mušterijama, otvoreno sa svima i prema zaposlenima, korektni da budemo. Ako možemo tako, radit ćemo, ako ne može, nećemo i to je to. Eto, to je neka moje neko zlatno pravilo. Pitamo Borisa Pinčira šta je u njihovom poslu najteže, a šta opet najlepše. Najteže je to što prvo gledate u nebo, ne možete na neke stvari da utičete kao što su vremenske neprilike. Znamo i sami da poslednjih godina malo pa su neke oluje i grad i baš loše vremenske prilike. To je prvo što je loše. Drugo je, nikad ne znate koja će cena da bude. Znači, vi uložite sve, date sebe, date i novac i vreme i onda čekate sezonu da vidite kakva će cena ispasti, da li ćete imati neki plus minus. To je ono što se tiče same proizvodnje. Što se tiče preduzetničkog dela, odnosno trgovine, ono što je malo, kako da kažem, naporno, što ste 24 sata u poslu. Probudite se u sred noći, vi razmišljate o poslu, odete na godišnji odmor, vi ste u poslu. Nema da ugasite telefon i kažete, sad sam miran. Ne, znači 24 sata ste dostupni za sve vaše zaposlene i vi ste nekako glava svega toga i morate da budete dostupni. Sve to malo, jel, neki pritisak, ali ajde. To je taj kao, ajde, da kažem, ružniji, ne ružniji, nego, jel, lošiji deo cele priče. A ono što je lepo je, na kraju ste, ipak, to je sve vaše, sam svoj si čovek i radiš za sebe i ako je sve kako treba, na kraju dana znaš za šta si radio i za šta si se dao. Kad smo u sezoni, mi smo sigurno na nekih dve, ako ne i više od 2000 kupaca na dnevnom nivou. Većina su stalni, jel? Ako su stalni, znači da su zadovoljni i tu smo već razvili s njima malo i neki prijateljski odnos i sve i to je opet lepa strana cele ove priče. A Igor Pinčir objasnit će nam šta ko radi u ovoj porodičnoj firmi, ko je za šta zaslužan, a za šta odgovoran i kada su oni familija, kad poslovni saradnici. Boris je zadužen za prodaju, znači on vodi prodavnice. Dok smo ja i otac tu najmanju. Obojci smo agronomi, tako da što se tiče komplet proizvodnje, zajedno se tu sve dogovaramo. Ja odradim još delove nabavke repromaterijala i svega što nam treba. Otac za organizaciju radne snage i to je. A što se tiče kad smo familija, kad smo poslovni partneri, u suštini uvek smo familija. I kad je i posao u pitanju, znači razumno, jesmo kao, da kažemo, strateški partneri, ali uvek smo u dogovoru razumu kako ćemo sve to da uradimo. Kako je uopšte biti preduzetnik u Srbiji danas? Šta vam je u tome lepo što ste sam svoj gazda, a šta vam najviše smeta? Ako ste, kako da kažem, snalažljivi, jel, ako ipak ste malo drugačiji, možda i možete nekako da se izborite, nije jednostavno, ali ne treba ni odustati, jel, proći će i ovo sve nekada, tako da, eto, šta bih rekao. Nije jednostavno, ali nije baš ni da je katastrofa, da sad ljudi treba da kažu, neću da ulazim u neki posao ili nešto, zato što, ne, nije baš toliko loša atmosfera, ali nije ni savršena. Pa lepo je, eto, to baš što na kraju dana sam svoj ste gazda, nemate nikog, jel, neki autoritet iznad sebe, jel, ko će da vam pametuje, nego isti taj koji pametuje, šalim se, jel, I sve što radite, radite za sebe. Na kraju dana opet šta ste postigli, postigli ste. I taj neki, nije tu stvar novca. Stvar je onoga kad ste vi dobili neku ideju, vi imate neku viziju, nešto, sad bih mogao ovo ovako i dođete do toga i odradili ste to, pa zacrtate sebi neki novi cilj. E upravo to, postizanje tih ciljeva, ispunjavanje tih ciljeva, to je ono što vas ispunjava. I to je onako neki jako lep osjećaj koji, kažem, opet nema veze s novcem. Novac mora svakako da dođe, jel, kao rezultat rada. Niko ne radi u minusu. Mislim, ne želi da radi u minusu. Ali eto, taj neki osjećaj, kad ispunite neki svoj cilj, znate, ovo sam svojim rukama stekao, svojim rukama uradio, to je onako što mene lično ispunjava.
I na kraju Biznis Monitora mi uvek pitamo šta je za vas poslovni uspeh, a šta lična sreća. Poslovni uspeh za mene je da ste vi ostvarili vaše ciljeve, ostvarili vaše ideje, a da se niste zarobili, da niste postali rob tog posla. A lični uspeh, pored tog poslovnog, jel, da ste uspešni na svim drugim planovima. Porodično, ljubav, jel, prijatelji, sport, da imate vremena da živite. Tako da ako uspete sve to nekako da uklopite, to mi je lična sreća, lično zadovoljstvo. Za poslovni je ono već rečeno, eto, to je za mene to. Za mene je uspeh što smo već uspjeli da održimo tradiciju i isti posao već 50 godina. Znači, nastavili smo nešto što je naš otac počeo, zajedno i dalje to radimo sa njim i i dalje smo tu. Uspjeli smo da napravimo neki, da kažemo, naš brand koji je prepoznatljiv bar u Vojvodini i eto, to je nešto što kažemo da je za nas uspeh u poslu. Srećan sam zato što ovo, pored medicine, je jedan od humani posao. Znači, mi proizvodimo hranu, hranimo ljude, znači to počinje već od beba. Prvi ti neki njihovi obroci idu sa našeg imanja i pored toga sam srećan što uspevam još da oko 20 familija koje rade tu sa mnom još od toga žive. To je bilo sve što smo vam pripremili za ovaj put. Sa novim pričama iz sveta male privrede vidimo se opet za 7 dana na istom mestu. Doviđenja.